teška utakmica. Uvek je bilo teška, Pirot i Napredak. Imali ste priliku, pa ste izgubili, pa je Pirot imao priliku, pa je izgubio. Ovo ćete da vidite, to će dosta da vam kaže, ali strepili smo. Mi smo strepili, mi se nadali. Znali smo da sad je negdje i bez Đorđevića i bez Vranića, to ne već je malo roster ekipe, tu smo ne tražili našu šansu. Mislim da smo za ovakvu vrstu utakmice bili malo više nervozni nego što je bilo potrebno. Da svi su bili nervozni, ste videli vaše kolege? Ono, dosta onako, ne znam koliko je gledljiva utakmica bila, preveliki broj grešaka, preveliki broj promašenih zicera, ali eto i takvih utakmica ima. Imao je, mislim da smo ne bi nezasluženo dobili da smo dobili utakmicu, ali u svakom slučaju ekipi Pirota želi sreću u nastavku, tako je, želi sreću u nastavku, pa se vidimo u Krušicu da ovo. Ule Filipović čekao i rešio meč na kraju tamo. Tako je, mislim, velike smo znali odakle nam preti opasnost, naročito i kad je sad ostalo se bez Vranića i bez Đorđevića, dva momka koje su maltene imala veliku minutažu. Dule i oni su izneli na leđima, Dimovski su tu ključni u trenucima, Gašić, tako da eto, kažem, mi smo promašili dosta zicera tu nekih gde smo mogli da možda slomimo utakmicu, na kraju sad odlučuju te ostane neki elementi slobodna bacanja skoka. Dobro, dali ste neke trojke. Jeste, ali to je sad nije izgledao. Tako je, u svakom slučaju sve najbolje i guramo dalje. I vama sve najbolje, svaka čast, prijatno.